Ovo je bilo obraćanje predsednice vlade Republike Srbije Ane Brnabić. U Republici Srbije je do 18 časova 19. marta 2020. godine registrovano ukupno 135 potvrđenih slučaja virusa. Od poslednjeg izveštaja do 18 časova 20. marta 2020. godine testirani su uzorci 40 osoba, od kojih je 17 pozitivno i 23 negativno na novi virus. Brnabić je rekla da je pre nekoliko sati u KC Vojvodina preminuo muškarac 59. Danas smo ušli u treću nedelju borbe protiv ovog virusa. Iza nas je najtežih 24 sata, a ispred nas očekuju nas još teže dani. Izgubili smo prvi ljudski život u Kikindi, rekla je ona.